Moj brat neće da se ljuti. Završava sam skrivno kameru. Pošto je on mene napenalio za ovo, za migrante, moram da ti ispričam, ali stvarno istina je ta priča. Ajde. Mislim, ako bude iskren, priznaće da je tako bilo. Nas iz Užica, kad smo mi deca bili, razumeš, nas su, kad smo ono ekskurzije u školi, vodili, mi smo bilazili Kalemegdan ovdje, Marakanu i tako to. A moji braći i drugovi iz Prijepolja, njih su dovodili Užice na Stari grad i na Slobodi stadion, razumeš? I lagali su ih godinama da je to Kalemegdan i da je Marakana. O, Bože! Okej! Idemo, sad ćemo da pevamo prva rubrika Šta bi radio. Znaš kako? Ajde, ne vredi, okej. Samo bi još bolje da pričam. Nisam, ne. Evo, prati, mi smo braća godina. Svaki ima svoje, nego oni nemaju ništa osim tog Sivonje hotela koji je ono, postaje, ne znam da li neko živi više tamo, uopšte da li neko dolazi u tu Sivonju. Znaš šta imamo još? Mora, bajke, mora da bude do kraja. Ali ja ću samo reći šta moj grad i moje Prijepolje ima na ponos i nacije i ove države i svega. Ima jedan manastir Mileševu, ima jednog Belog Anđela. Tako da, ne znam šta su oni dolazili da gledaju. Slušao. Daleko, ovo je naša interna zajebancija, ali stvarno, Prijepoljci su moja braća. Ja već godinama Božić radim dole. Ovo je 11. godina kako radim dole, znači Jacu i ostala braća, ovom prilikom im pozdravim, nemoj da zamere. Jezda su dolazili u robnu kuću, da se voze na pokretni stepenicama, ali nema veze, razumije. Znači, to je bila atrakcija. To je drugo. Čekaj, ali bolje Prijepolje ili Prijedor? Vidi. Ja u Prijepolju imam, mislim, imam toliko prijatelja kućnih koji u njihove kuće ulazi kao u svoju, tako da. Čekaj, šta je bolje? Prijepolje ili Prijedor? Mislim, imamo, jesi čuo kako se zove tribut band Dorsima iz Prijedora? No. Prijedor si. A ne, čekaj, reci, Aco... Ovo što gospodin kaže, ja imam jednu, ono, bolje da živiš u zabludu nego Užicu. Okej.